koji, mislim, evo sad se vodi ta kampanja, razumeš, nešto, ova ima lažnu diplomu, ova ima pravu diplomu, razumeš, kakva je razlika između lažne i prave diplome? Ovo što ima kao pravu diplomu, on je išao 4 godine, žuljao tamo, slušao blejanje, glupiranje, pišao da pola je ububao na pamet i ništa nije naučio. Ali ima diplomu, ali je prošao kroz celo to maltretiranje. A ovo što ima lažu diplomu, tamo dao nekome kintu, ovo, ono, i dobio diplomu. Ni on isto, ništa ne zna o struci. Ni ovaj nije naučio na fakultetu, ni ovaj. Ni ovaj što je išao 4 godine ili 5, ni ovaj što nije išao, što je platio. Zašto je ljudima toliko bitna diploma? Pa zato da bi bio u sistemu, da bi radio u sistemu, treba ti diploma. Da bi napredao u sistemu. Pa da bi, ne možeš ti, razumeš, ti si, ne možeš ti da budeš predsednik opštine ako nemaš neku diplomu, nekog fakulteta koji je akreditovan. Pa ko postavlja takve uslove? Pa spoljni faktor, to je demokratija. To, da... Pa to su pravila. Mora bar 1/3 narodnih poslanika da budu žene. Ti dođe, brate, danas u banke, administraciju, samoposluge, to sve žene rade, brate. To je slika koliko su muškarci moralno posrnuli. Mesto da svojim ženama moguće da budu majke. Koga to je? Kog muškarca to interesuje? Njemu treba žena, razumeš, za seks i kad je ono izgustira, onda traži drugu. Tako ovi današnji buzdovani, ovi kvazi muškarci, to nisu muškarci, to su buzdovani. Znači, šta je poenta? Poenta je da ti imaš diplomu da bi mogao da budeš u sistemu. I ako imaš veću diplomu, odmah veća plata. Evo ja, moj prijatelj, neću da kažem gde radi, on je završio pravni fakultet. Radi u sistemu. I on završio pravni fakultet da bi imao veću platu u toj jednoj državnoj firmi gde radi. Pa to, izvoli, ja ga nagovaram da proda stan i da se preseli na selo, ali on... Teško kao, ne, ovo neće moja žena, ovo, rekao, dobro, brate, onda cvili, kukaj. Tako da, to je svrha diploma.